ukoliko se taj monopol, jer po mom mišljenju Salford ima preko 60% tržišta mleka, u budućnosti razbije, i ako zaista dođe do onoga što svi čekamo, da oni prodaju deo svoje proizvodnje nekoj drugoj, ja se nadam nekoj ozbiljnoj kompaniji koja je strateški vezana za oblast mlekarstva dugi niz godina, mislim da će se i situacija u ovom sektoru daleko poboljšati.